Pa mene je snaja optužila stvarno za neke teške stvari i sramota je me što je rekla da sam je napadao i na kraju je rekla kad je otišla kaže da si bio pijan kad sam je napadao i uopšte ne znam zbog čega ona to rekla. Da li je cilj bilo sam da ode odavde, što sam ja pomenuo par puta za taj DNK i ja napadao nisam, jedinako je to napadanje što sam rekao. Da nikakva nije sramota sproveri. To je sam rekao. Ne idem nigde. Šećer sam dobio i niti merim šećer, niti idem lekar. Sramota me. I ne idem nigde. Sve smatram zbog tuđe krivice, ja sam ja sad kriv. Ne u noći ja spavam. Omršao sam puno. Smatram da nisam kriv. I sramota me. Tako što je rekao. Moja žena se mnogo loše osjeća kad je čula za to. Pa preko 2 godine znam tu sumnju, ne bi ni sad rekao da nije rekla da se je napada. Ovoga puta činilo se da nisu analize jedina stvar zbog koje je ekipa pozvana. Gospodin je objasnio da je prisluškivao Snajine telefonske razgovore sa njenom majkom, u kojima je saznao da se ona viđa sa bivšim momkom. Zato je tražio DNK analizu, a ona je napustila kuću i optužila ga. Ispalo je da je zbog mene ošla. Sad bi ona mogla sa sinom i sa svima sam zbog mene da je ošla. Pa nadam se, bit će im bolje šta god bude. Nalazimo se u okolini Loznice. Idemo koji nas je pozvao jer više ne može da živi sa tim optužbama. Hoće da skine ljagu sa svog imena. DNK upravo počinje. Ja sam Nataša. Tu radim u školi. U školi radite? Da. Pa kako u 15 školi? godina radnog staža. Pa eto, 17 godina kao pometni radnik. Radio sam u Iskozi, radio sam u Beogradu i tijelu. A ja sad sam vas videla, kad smo Pa došli iz izašao Skopje, sam. pa što ste se vratili u kuću? Pa eto, nešto sam se raspakao. Što ste se rasplakali? Pa rekla je da sam napadao snaga. To nije istina uopšte. Snaja rekla. Ja, i rekla je da kam da sam bio pijan kad sam napadao. A što ste sad plakali? Sad isto. Ajte u kuću. Hajde, malo i ladu. Evo sad je mislim dovolj, sad ćemo ga pozdraviti. Ali gdje je on? Utišao pa decu, a bio grad, kako je? Smestili smo se. Pa da mi ispričate sad zašto ste nas zvali, koji je vaš problem, šta vas muči? Pa eto, od 2012. sam čuo šta majka pita čerku, snaju moju, 8 godina je ubila. Imala je prije toga, 4 godine je zabavljala sa nekim, sastavljala sa njim, išla je često gore. Pitala je li se ja, se Čekajte, skr... čekajte. Ja. Vi ovde živite sa sinom. Jeste. Gde vam je sin sad? Sad će doći. Otišao je po decu. Aha. A Sad će. deca više ne žive ovde? Pa ne žive već 8 meseci, 9, koliko ima? Pa, 9, 9 devet mjeseci. meseci. Kako sad? Što su otišli? Pa, otišli su... Ona kaže kako je on nju napadao i ona je pokupila decu i otišla. Ko? Pa moj muž napadao Snaju. Ona kaže tako. Snaja to kaže. To je ona rekla da on nju napadao i da ona je pokupila decu i otišla. Ja Pa sam to rekao... bio neka situacija, neki eksces, šta je to bilo? Pa nije, ja sam baš pitao, ja sam mislio da će se to smiriti, da će se vratiti. Došao je njen otac. Ja nisam izašao da kažem. Smatrao sam da će se vratiti. I ona kaže, ti kaže da si bio pijan kad si me napadao. I sad mi je žao što nisam rekao pred njenim ocom, zbog čega je ošla da je nje bila umešana. Majka je njena sve pitala telefonom. Šta je pitala telefonom majka? Pa je javlja se, teo je da je doveze, ona kaže nemoj Ko? te onda. Pa taj bivši njen što je išla pre sa njim, teo A je gde je da je vaš sin za to vreme? On je radio. A, on radi, nije tu. On radi u pekari. A otkud vi znate da je nju majka pitala? Pa ja sam imao bežični, ja sam razmišljao,
kad god ja radim tu u školi, kad god zovne, zauze telefon, aj nije bitno. Ja kam zvao sam, kaže, nisam ni s kim razgovarala. Ona je to izbriše i onda sam imao bežitni 2-3 mjeseca, kupio sam isti i sve sam slušao šta je majka pita. Prisluškivali ste razgovore? Da. Aha. Pa uvijek zauze telefon, ajde, nije to moje, ali da vidim o čem se radi, znaš, i sve majka pita. Teo da doveze taj njen, onaka nemojte on doveze, molim te, nek te doveze njena rođaka. Vi ste živjeli ovdje svi zajedno, vaš sin, Snaja i dvoje djece. Na spratu. Na spratu su živjeli. Posebno, jesu. I jednog dana Snaja kaže, vi ste mene napadali, idem ja, doviđenja, prijetno. Jeste, zato što sam par puta rekao da nikakva sumnja nije kad sam čuo za tu, i od majke šta je priča i to dete što nije ni... Šta ste rekli da nema nikakve sumnje? Pa rekao, nikakva nije sramota sad, rekao da se proveri DNK, pošto dete nije krvna grupa ni njena ni njegova. Aha. A i čuo sam njene majke šta je pita sve. A šta je sve pita? Jer to je nju pogodilo. Pa ona je znala da je i stalno je zvala gore, da je bila u saradnji sa ona je volila toga sigurno. Otac je strog i ovaj, i kupio on čokolade i ona je kupila sestra čokolade. I ovaj, nije sestra kupila i ona je priznala je kupio taj njen bivši. Pa rekao, prvi put vidio dete, kaže nije prvi put vidio dete, kaže vidio je kad je imala 4 mjeseca. Ja sam sam par puta rekao da nije nikakva sramota, rekao da pozovem DNK, pošto nije krvna grupa. Ona kada to samo šteć kad odem odavde i kad odem kaže neću biti ni jedno dijete. I kad je ošla, ja kada ti ideš zbog mene, ona kada ne znam, ja idem ti kaže da si bio pijan kad me napadali. To me pojede. Pa jeste napadali? Pa to sam napadali, još pa sam zvala. Nisam. Sad napadate. Pa vi mislite sad da to nije dete od vašeg sina? Pa eto, to, jedino mi je to razlog što je ošla da kaže za me. Kako se vi sad osjećate? Je vam teško? Vidiš? Sramota me. Šta vas je sramota? Pa radim tu u školu, toliko je vrlo. Pa jeste vi nešto pogrešili? Ma jo, sad ću pogrešiti. Pa jesam, eto što sam rekao samo da... Da se provjeri to od DNK. Zato i još. Jaka sam napadao. Ako sam ja dobro razumela. Ona je otišla odavde posle to vaše ideje da se proveri DNK analizom da li je to dete vašeg sina. To sam par puta pomenuo, jesu. I onda je smislila naknadno priču kako ste vi napadali da bi imala sebi opravdanje pred svojim roditeljima i već kim, zašto je otišla odavde. To je to. Ona kao kaže da si bio pijan. Još me više povuk. A 8 godina s nama, ne mogu reći za nju ništa, ona je bila prema nama dobra. Kako je bila ona s nama? Bila je, ona je s nama bila super. Da nešto pojede, da ne ponudi. Ja sam je smatrala kao svoje dijete. Mjesto čerke sam je stavila na to mjesto. I rodila je decu. I s nama je živila i lepo se ophodila i mi s njom i ona s nama. Zašto ona to izmislila, ja ne znam. Stvarno ne znam. I meni je mnogo teško što ona to izmislila i što je otišla na takav način. Ekipa DNK se, nakon razgovora sa ovom porodicom, našla i sa Snajom o kojoj su pričali. Mi smo se čuli sa tobom i pitali te za odobrenje da li možemo da uzmemo devojčici bris. Ti si rekla da je to u redu. Da. I oni su nam ispričali jednu stranu priče. Da. Ja bih sada voljela da čujem tvoju stranu i... A hoćete mi reći šta su vam tačno rekli? On je nama ispričao, tvoj svekar, da, kad smo bili, da
si ti njega optužila kako je on tebe napadao i kako njega sramota zbog toga? Pa što ima da ga bude sramota, mislim tako i jeste. Znači neka se čovjek zakune da kaže da nije tako. Znači ja sam pod temperaturom legla samo 5 minuta, rekao znači nije mi dobro, jednostavno stvarno mi je bilo mnogo loše. Da bi on u tom momentu, kako je on seo meni ovako, znači sa strane ovako, čovjek seo jednostavno tu na noge i njegovu, da prostite, trenerku i malo svuka i gura njegovu batinu meni. Kažem da je u dupi. Ja sam samo ostala to nešto mekano i onda sam skočila. Lepo je rekla, alo, daj si ti, rekao, normalno, šta, rekao, radiš? A on meni lepo isto ovako kaže, čuti, čuti, šta si zinula? Isto me tako čovjek rekao. Ja sam, znači, išla gore kod mojih. Znači, to je bilo negdje oko polovinom februara. Znači, ja sam to čutala non stop. Čekaj, kako se to završilo? Šta je bilo? Da si vi tu posvađali? Ništa, ja sam samo skočila, znači, odjednom. Baš na kuhinji je tamo bio prozorčić otvoren. Mi lepo kažu, čuti, čuti, šta si zinula. Znači, isto tako čovjek kaže, ko dobro. I on je, ništa to završilo sve. Onda sam prečutala tako i jedno vrijeme da sam rekla njemu. Kad si rekla da on kaže kao pa šta kao imam ja s tim, ja radim kao po 12 sati, ovo ono, to su vaše gluposti. Znači on kaže, ja kad dođem s posla, vi sve pričate, pijete kafu, smete se, što treba da radim, da ja uđem. Njegova žena ode ujutru u 6, dođe uveče, nikad kod kuće nije bila, tako da ne znači šta se dešava u kući. Jarko najbolje znam. Sin je stigao u pravi čas, sa dvoje dece. Nataša je zamolila njegovu majku da ih pričuva u drugoj sobi i ujedno da se malo smiri. Rekao si da nećeš da ti se vidi lik, da, i to da, nemoj ništa se sekiraš, lik se neće vidjeti. Jel, znaš zašto smo došli, zašto nas je tvoj tata zvao? Znam koji je to. Kako ide ta priča? Moj otac hoće da ugradi sebe, da iskaže svoju znači, priču, da je to izmišljotina teška. Ona zašto je otišla, to je problem, ona je uvijek tela gore po njeni, znači prve neke godine dana braka. Bilo je sve okej, okay. Onda je počeo pritisak nadmano, ona ode 15 dana gore, 5 dana bude ovdje i sve to, znači, vukla me gore. Da radim gore kod nje, kuće sređenje sprati, tako. Često je majka je zove, dođi, kad odem gore, ono, aj znaš da idemo kući, kao, pa neka, rekla je majka još da budem i onda to neko vrijeme sam tretirao, ajde, doći sve na svoje mjesto, proće, bit će sve u redu. Ali trajalo to godina iza godine i onda jednostavno sam poslije digao ruke od toga i rekao sam, znači kad budeš tela odeš, znači idi, ne mora se ni vraćati, znači ja gore ne želim da bude. I onda da bi dobila ona podršku od svojih roditelja, onda je ona napravila tu neku priču da je moj otac nju napadao. Ona je samo meni jednom rekla prejedno, da to na jedno 3-4 mjeseca, pa kao tvoj otac me nabacuje. Ja kažem njoj, rekao, okej, okay, ajde pričat ćem sutra kad dođem s posla, bilo je kasno. Baš sam bio umoran, došao kasno uveče s posla i onda pričat ćem sutra kad dođem iz druge smene. Kaže, nema problema. Ja kad sam došao, kaže, nemoj ništa da pričaš, kaže, to neko stane između nas. Onda nemoj da mi pričaš tako nešto. Znači, mi to treba odmah na licu mjesta da raspravimo. Ko šta radi? Da znamo na čemu smo. Neka uvreduje sve. I to je tako bilo, znači, 3-4 mjeseca je ona ispokupila i otišla. Ja vam sam šokiran. A zašto mi se ovdje ne sviđa, jesi je pitao? Kad sam pričao s njenom majkom, po svega toga, pa ako ti skriviš, to dozvoljavaš koliko dolazi. Ja kad njoj rekao prvo da sam je jednom spriječio, ti bi rekla, eto, ne daš moje ćerka dođe obiđe majku i oca i to. Je, 1000 puta učin dobro, jednom sam nemoj, znači, najgori si. Znači, gledao sam opet da udovoljim njoj, razumeo sam, ajde, od kuće i to. Nisam teo pravim problema ni mojima, ni njenima. Ali jednostavno se prelomilo, znači da je prešlo preko te granice, da nisam mogao dalje. A odakle ta sumnja sad? Viš, me izgleda to kao da je bilo lep brak, ljubav, sve. A to je godinama trajalo, samo što ja nisam mojima teo da pričam ni njenima. Sve sam mislio da će to da prođe, znači da će ona malo se smiri. Jer ona je histerična žena, ne možeš s njom ni da pričaš, nikakav, nismo imali zajednički jezik, što god se mi se sve lepo dogovorimo, a nikad ne bude tako. Znači uvijek je po njeno i uvijek sam ono popuštao, u redu je, ajde. Poslije sam povezao neku priču, koliko to traje, već 3-4 godine, kako je moj čale prisluškivao njen razgovor telefona.
Često nju majka zove, znaš, koliko puta ja kažem, pa šta pričati po sat i po. Na kraju, svaki dan. Kad se vide ispričati. A danas, bila si 15 dana, došla si, i strana te nazvala i priča te opet sat i po. Oni je logično uopšte. Pa šta pričaju? Pa ne znam, ja... Oni se pričaju i na kraju kavićemo se, ne može da se spričaju. I ona je me rekla kao, šta tvoj otac prisluškuje razgovor, kao imam, kao ja njega tužim. Ja kažem, ne, možete njega tužiti, to je njegov broj. Kako da ga tužiš? Pa na njemu se vode broj, mislim, ne znam kako možeš tako da pričaš. A drugo, a šta imaš da pričaš toliko preko telefona? Nije ni meni jasno. Vrlo mi je čudno to što neko ode tako pa bude 15 dana kod svoje mame. Mislim, ja stvarno moju mamu volim najviše na svetu i lepo mi je kad odem kod nje, ali mnogo volim da budem sa svojim mužem. I neću da budem kod... Mislim da tu nešto u bračnom odnosu nije u redu kad ona odlazi i po 15 dana bude kod mame. A ja vidim da je tu neka onako, da ne kažem baš tu pregrubu reč, ali meni to patološki neki odnos. Šta ćeš, imaš muža i dvoje dece, šta ćeš s mamom? Ja sam njemu nešto nagovestila. I on je sam rekao, ja nemam vremena, ja radim, to su vaše gluposti. To je sve tako na tome svodilo. Ja kažem, ja ću se okrenuti, otići kod mojih. Kaže, idi, idi slobodno. Ništa rekao, ako nećeš ti, znači da raspraviš, ima ko hoće. A meni ne rekao ko zaštititi. Mene majka zove, kaže, šta je bilo, ja njoj pričam. I ona lepo me žena kaže, da si ti normalna, zašto nisi odmah rekla, bila si ovdje 3-4 dana, zašto si prečutala? Ti si sada meni ispričala, ako sam ja dobro shvatila, da je tebe tvoj svekar pokušao da siluje, to je zlostavljao. Da, znači dok ja on pokušao njegovu batinu, znači da, mislim, osjetila sam mekan. I kako sam se ja ustala, skreta, znači okrenula put, navukao trenerku da ja ne vidim. Znači, to nije prvi put. Koliko je puta... Koliko puta se to dogodilo? Pa to je samo jednom. A koliko puta prebacivao, znači, hoćeš dati, hoćeš ovo, hoćeš ono. Jednom prilikom isto sam rekla da proste ovi ljudi svi kaže, hoćeš mi dati... Znate to. Pa da li si ti to nekom prijavila? Ja sam tako rekla, on kaže meni čuti kao šta primiš tako pred detetom. Možeš li ti rekao reći to tvom ocrku ili nećeš? Mislite da je teo šta pomenuti, to nikad nije interesova uopšte. I znači ja sam lepo, dobro, ništa, ispričala to moje sestri, ona rekla majke, međutim, mene majka zove i kaže spakuj stvari, doće po tebe, kao tata. U tom momentu kao bila na pijaci i dolazi i on je počeo da, počeo da plače, ja sam bila s decom napolju, ulazim, ona je pukla na mene, šta je to, kak je to način, zašto lažeš, o čemu se radi, i onda sam ja pukla, rekao i na nju. Ona kaže, znaš li ti da zbog toga ide na sud? Rekao, naravno, rekao, vidimo se, rekao, mi na sudu, rekao, znači, dosta je bilo. On kaže, nisam, ona reče, zakuni se, on je, rekao, sad će doći moj otac po mene. I on je u tom momentu izašao napolje. I kako je vidio da moj tata i sestra dolaze po mene, on je otput, tata izašao iz auta, kaže, de, on je pobegao dole, da li negdje u šumu, za kuće, dole, negdje u glavnom spisu, njega nema. I oni su vikali, njega, on je htio izaći. Znači, mi smo tvari i djece u kole, idemo prema ga u SUP, u policiju. I odemo i podnesem prijavu protiv toga. Međutim, mene policajci pitaju imaš li kakvu povredu ili nešto, rekao nemam ništa, kažem ništa, mi to ne možemo izaći na vidjelo, pobegao čovjek, to je sutradan u 8, sam imala razgovor sa inspektorom da pričam. Međutim, mene u trojku zove nemoj ići da pričaš, izgubit će čale posao, ovo, ono, nemoj kao da ideš. Ja sam, ajde moj, kao naš bit će bolji, otiće negdje u stan, tamo, vamo, znači da računali su da će da se odvoji, da živi sam i sa djecom. Međutim, tu sam se stala, znači, rekao, neću ga prijaviti sad. Voditeljku je ova porodica pozvala zbog mlađe ćerkice, to jest njihove unuke. U starije dete nisu imali nikakvu sumnju, te je njihov unuk. Voditeljki Nataši nisu bili najjasniji razlozi poziva ove porodice. Činilo joj se da su više hteli da se obrate javno selu i narodu, i kažu ono što ih moči, nego što su sumnjali da li je to njihova unuka. Jesi ti siguran da je to tvoje dete? Ja sam siguran. A ovo što otac kaže da se ne slažu krvne grupe i to? Pa ja sam čuo njene majka šta pita. Dobro, a otkud to da sad ona kaže da je to otac nju napadao i šta misliš, šta imaš da kažeš za tu priču? Ja znam da je njemu nezgodno, njega je potreslo to kad je ona otišla i rekla, jer to je bila da se ona ogradi, a dobije jaku podršku kod njeni. Da, otac je bio srok. Otac je čovjek veliki, domaćin i on je, znači što reći, glava porodice. Kako on kaže, tako mora da bude. Šta će sad ovaj papir da promeni u vašim životima?
I kad si ti ubeđen da to jesu tvoja deca? Ja znam da se nećemo se nikad pomiriti, a ako je ta priča što ne bi voleo da bude, ako bude ta situacija, znači, mislim, uvek to pišem, taj osjećaj kako bi bilo sutra da ti kaže tata, nisi. Znači, ipak malo sumnjaš. Pa sumnjam sad, posle kad sam čuo njegov razgovor, kad mi je rekao, ali mi je rekao veoma kasno, ja sam mu rekao što mi nisi rekao odmah taj dan, nego svi nešto znaju, a svi ćute. Ja, znači, saznam da zadnji dan, ono... Misliš da će ovi rezultati da promene tvoj život u svakom smislu? Kakvi god da su? Ne bude ona naša, pa... Život je promijenjen u svakom smislu od onog dana kad sam se razveo. Drugi život je... A vi ste se razveli? Da, razveli smo se mi. Aha, ne, ja sam mislila ona samo otišla ovako. A šta je ona tebi rekla? Ja idem zato što me tvoj otac napada. Ne, nije, bo kakvi, ma nisam znao. Ja idem zato što te ne volim, ja idem zato što sam, ide mi se tamo. Nisam ja znao ništa. Ništa ti nisi ni znao da si se razveo. Ja vam kažem, ja sam znao da će to morati doći, da se mi moram razvesti. Jer ja sam digao ruke od toga isto, pre par godina rekao sam, znači, kad znači, želiš da ideš, ide, vrata su širom otvorene, ne branim ti, a ja te voziti neću. A čekaj da te pitam samo nešto. Meni ponekad nije, došli ste. Ajde, hoćete vidjeti, odete malo čuvate decu tamo. Ja kad dođem u neku porodicu i kad počnemo da radimo ovu emisiju i ove DNK rezultate i analize, i bude mi jasno u potpunosti zašto nas je neko zvao i zašto su mu potrebni ti rezultati. Moram da priznam da meni sad to ovdje uopšte nije jasno. Jedino što sam ja shvatila da ste se vi razveli, da je ona malo poblatila tvog oca. Da. Da sad možda je to neka vrsta i osvete i nečega. Ne znam, ta sumnja nešto i nije toliko velika. Ti kažeš malo sumnjaš, malo si 100% siguran da su to tvoja deca. Sad tvoji roditelji, vi ste mi ispričali i bili ste tu kad je vaš suprug pričao da je ona imala tog bivšeg dečka. Ona je pričala da je ona imala nekog dečka gore iz komšiluka i da je išla s njim 4-5 godina. I da se viđala i dalje s njim i sve. Pa ne znam da li je se viđala, ali njena majka je na telefonu, tako je moj muž čuo na telefonu, kad je ona nju pitala, jeste se čuli skoro... E sad, posle je došao gore kući, isto svađao se kako njegov otac dobio šećerlično zbog mene, zato što je kao slušao neki razgovor zbog sa mnom s mojom majkom. E pa to mi je pomenuo tvoj svečar da je slušao neke razgovore s tvojom majkom, da ti pitaš da li ti se ja bivši momak i... Da, ona je mene pitala samo zbog veze nekog rođaka, tatinog sestre, pošto oni moj otac i njegova sestra ne govore već godinama. I ona je tako mene pitala, svidela. Eno lepo samo kaže, majka, jesam ga vidjela samo jednom i više ga nisam vidjela, ako nije htio mi se javiti. Kad god ona mene nazove, znači diže se slušalica, a sluša se razgovor. Znači žena ništa nikad loše ni me nije pitala, koja bi to majka pitala. I međutim, on je sad nije možda čovjek šta i onda on krivio moju majku, kako moja majka kriva zbog toga i ja što je on dobio šeđer. On je nama rekao da si ti celu priču izmislila zato što si se uvredila u to što je on želeo da utvrdi da li je to njegovo unuče ili nije. To je da li je to dete njegovog sina ili ne. Ne, znači ja sam rekla, ja smijem se, neka se zakunim što god hoće. Znači rekla sam, ima Boga, znači Bog mi je sve dok da je tako rekao bio. A pre svega rekao, on je meni ima 3 pune i 4. Znači nisam još dete rodila, bila sam kod rođaka na ispraćaju, sjećam se dobro, 28. avgusta 2010. Ja sam bila kod njega, znači, na ispraćaju i kako sam došla, mene sve krvama napao, nisi ti bila na ispraćaju, gdje si ti bila, ovo, ono, ispade da ja nisam bila kod njega na ispraćaju. Koliko sam se puta, znači, svađala zbog toga, jer ja sam otišla rođaku na ispraćaj, znači, gdje sam ja mogla biti. I onda je kažu mene kao taj švaler moj bivši, ja sam baš dugo vremena bila sa njim, ispalo je kako sam ja bila sa tim dečkom i kako je on meni sklepao dijete. I onda je on meni računao trudnoću kad ja treba stanem trudna, znači non stop, dete se nije rodilo, to je počelo tako prebacivanje. I kad sam sama, on odmah, ako mi sestra pošalje poruku, rođaka njegova ćerka čaka mi pošalje poruku, on je odmah telefon zgrabi, provjerava kredit. Da. Znači ti nama hoćeš da kažeš da si ti otišla iz te kuće zato što nisi mogla da izdržiš da te neko maltretira i zato što nisi mogla da izdržiš takvo ponašanje?
da, njih zbog, prema tebi. Zbog toga, da. A koliko si ti sigurna u ovo da je ovo dete od tvog bivšeg muža? Pa mislim da sam siguran 100%. Da dete to jeste njegova, znači zato što ni sa kim nisam drugim bila. Znači, znam kad sam ostala, kad je se to desilo, sve znači znam da bi sa meni neko drugi, na primjer, sutra rekao da nije, da mi prebacuje kako drugog, znači drugog čovjeka, dete. Ja kažem, dete isti, rekao, znači nema razlike da nije. Kakav su odnos imali vaš sin i vaša snaja? Jesu se oni gledali ovako ili su se gledali ovako? Kakav je to bio brak? Eto, vi ste žena u braku, imate dete. Sve znate kako je. Kako? Pa, oni su imali lep brak sve dok ova mala se nije rodila. A posle nešto se promenilo u njima, ja ne znam. Da, a zašto smo mi došli? Pa vi ste došli da izvadite DNK. Zašto? Pa da se utvrdi da vidimo je li njegovo dete ili nije. Vi mislite da nije? Ja mislim da jeste. To biste i voleli? I volela bi i ja mislim da je njegova. A sad, možda opet a da me prevari. A ko misli da nije? Pa moj muž misli. Zato što je on čuo te sve priče šta je nju majka ispitivala. Njena je majka cela upletena u tu priču. Moj muž je sve slušao na telefonu šta su one razgovarale. Kada smo se čuli telefonom sa vama, čuli smo se normalno i ona je pristala da mi uzmemo bris. I negde smo se okvirno dogovorili da bi ona možda htela da prisustvuje kada mi donesemo rezultate, to i objavi rezultata, da bude tu sa nama. Ja se nadam da ti nemaš ništa protiv. Ne. Nemam, ja isto. Da. Ja volim da bude i ona normalna. Ja bih stvarno volela da se to sve reši onako kako treba i da se stvari poprave. E sad, koje su to stvari i šta treba se reši, meni to u ovom trenutku stvarno nije jasno, ali nadam se da će mi biti jasno sljedeći put kad dođemo. Sad vas ostavljam. Možda ćete mi i vi se predomisliti pa ćete mi ispričati sve zašto, ko sumnja i zbog čega. Eto, ja pitam vašeg muža malo pre, on kaže pa ja sam čuo priče, a sad ne kaže mi baš konkretan razlog zašto on to sumnja i šta njega tu muči. Možda mi on to ispriča. Pa on njega muči to što je on slušao taj razgovor na telefonu i na kraju je ispalo da je ona otišla što je on nju napadao. A to ga muči malo. A on kaže da on nju uopšte nije napadao. A čekajte, ja nisam shvatila samo, pošto je taj naš jezik srpski onako jako interesantan. Taj glagol napadati može da se tumači na razne načine. Jer on, da li je on nju napadao? Ovako što je on vikao na nju, tipa, ne možeš tako da se ponašaš prema mom sinu, to nije tvoje dede, ili je napadao tako što je uhvatio za nogu i guzu i... Ne, nije, ne. Kako ne. Je on ju napadao? Napadao fizički, napadao verbalno, napadao seksualno? Da je on ju napadao seksualno. Ona je tako rekla, tako je se izrazila. Tako je rekla. Da je on nju napadao seksualno. Aha. A on je njoj par puta... Tako on kaže, da je on njoj par puta prebacio. Ali vi njemu verujete u to što on kaže? Ja verujem svom mužu. Pa normalno. Verujem mu. Normalno. Jer ja znam, ja 36 godina živim sa njim i znam šta je on. I kad je bio mlad i sad. Da nije neki ljubavnik, ne, špaler. Ne, nikad nije bio. Ljubitelj, ne, žena i ne, to. Ne, nikad. I znam kako je, kako smo je gledali ja i on. Pa onda stvarno nije u redu što se tako ponaša. On ne bi voleo da se dozvoli njegovoj čerki to, a da se dozvoli da on to uradi s naj. Pa da. I da kažem samo, taj dan kad je otišla, kad sam otišao gore na razgovor sa jajim ljudima, ona kaže meni na kraju pa kao, aj vraću se ja za mjesec dana. Ja sam pogledao, rekao, nemoj to više nikad ne pomisliti da govoriš. Znači, doviđenja. Dobro, pa jeste malo prilično je nejasno. I zato bih i voljela da se vidim s njom, pa da i s njom malo popričam. Moram samo da vam kažem da imam jedan utisak, a to je da ste vi kao porodica da se osjećate osramoćeno. Yes. I da vama nisu toliko važni ovi rezultati i to, nego da hoćete javno da kažete šta se tu sve desilo, kakva je ta žena, a kakvi ste vi. Da malo olakšate sebi i da kažete da nije baš sve onako kako izgleda na kraju ispalo da jeste. Pa ona je, ja mislim da je ona opravila neku osvetu nama, osvetla se na taj način.
kad je otišla, došao je otac njen po nju i odveo je. Šta je ona njenoj materi ispričala? Ona i njena majka su u dogovoru. I ona je otišla, otac je došao po nju i odveo je. Ona je to rekla iz neke osvete, da je moj muž nju napadao. On je dobio šećer, on kad je čuo razgovor njene majke i nje na telefonu kako pričaju, i on je normalno stvorio neku sumnju u sebi. Krvna grupa nije, dete ne nosi ni očevu, ni majkinu, nego neku drugu krvnu grupu. I on je to, sebi nešto stvorio u sebi i donio neku odluku. E sad, pa da, rekao je da je smršao 15 kila. Jeste, jeste. Mnogo je propao. Promenuo se mnogo. Pa valjda će ovo malo da mu pomogne da živne. Pravo da vam kažem, jedva čekam budu gotovi rezultati i da ih donesemo i da vidimo šta je to, pa da vidi svet ceo kakva je tu situacija bila. Ništa, nemojte se sekirati. Ajte u zdravlju, prijatno. Ajde, doviđenja. Doviđenja. Gospodin je nestrpljivo čekao ekipu. DNK se nastavlja. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Pa nije baš, šta ne rekao. Kad nije bolje. Jel nas dugo čekate? Pa Boga, ja, ste mi povijek javili. Nisam mogao ni spati, a do sad sam rekao, ajde, izrekao sam se. Sino kad ste mi javili, onda malo sam teže zaspao i ugledao sam. Mi se vidjeli bili za pa smo se malo zadržali. Jeste bio? Da. Ovo, aj sad ću vam pričati šta kaže i to. Pa da, sad si našao i ti. Da, gde vam je sin? Gde tu je sin? Da, mogli smo i napolju, lepo je vreme. Ma ja, ajde. Ajde, nemoj se ti izimati, ja sam. E, ti si malo pre rekao isto danas koji prošli put nećeš da se snimaš. Da, ne, ne želimo javnost. Ne bi nas ni zvao da nije bilo roditelja. Ja, količno, ne bi vas nikad pozvao. Podršao sam samo Čala putem vas da se on izjasni pre svima, znači, što je njegov ponos tako uprskano, što nije trebalo baš tako da bude. Ja. Znači, eto, samo sam podržao njega zbog toga lično. Da. Znaš, mi smo se sad videli sa da. I ona je ispričala svoju stranu priče. Ja verujem da vi znate koja je njena priča. Jesi ti pokušavao pre nego što ste se vi razvijeli da razgovaraš s njom? Ona mi je rekla isto da te je terala da idete, da živite negde odvojeno, da iznajmite neki stan, samo da ne budete u ovoj kući. Pa pričala mi tu soluciju, ali opet je više vukla njenu stranu, gore kod njeni da bude. A vrlo malo je za privatno tako nešto. Da. Ostanujemo. Uvijek gore vukla njenu, njihovu stranu i tražila je gore da živim. Čak mi je rekla, kaže, ja sam njemu predlagala da iznajmimo stan, a on meni kaže, nemam ja odakle mi pare da iznajmim stan. Bilo je situacija kad nisam imao gde, nisam nije radio, financijski nisam bio. Da, ali kao da ste se, izgledalo mi je kao da ste se nešto dogovarali i da si joj ti dao onako dobre argumente zašto nećeš. Znaš kako, financijski bilo je kad sam radio, a nekad bilo je vremena kad nisam nigde bio zaposlen. Da. Da li je tebi sad negde lakše kad si se razveo, da nema više tih svađa koje su bile? Pa psihički mi jeste dosta lakše. Jer s njom nikad nisam mogao da se dogovorim ni o čemu, znači radila kako je ona htjela. Nisam mogao da je sprečim ni o čemu. Znači dok sam čutao, nisam teo pravim probleme njenima, nisam teo pravim probleme mojima. Ona je meni ispričala svoju stranu priče. Moje nije da donosim nikakve osude, presude, niti da budem na jednoj ili na drugoj strani. Ja mogu da imam svoje lično mišljenje i da ga zadržim za sebe. A vas da pitam, kako ste se osjećali sad? Dok ste nas čekali... Pa nikak, pogotovo sinoć kak ste javili da ćete doći. Ne znam, žao mi što je ovako ispalo, najbolje da je bilo kako treba. Ali ja sam prijavio zato što nekada sam nju napadao. Ja napadao nju nisam. Da, čak je ispričala da kada je njen otac došao po nju, da ste vi pogledali ja negde u šumu. Jes, nisam u šumu, ja sam slonija, smatrao sam da će se vratiti. Da ne pravim svađu veću. I slonija bolje, ja se nisam slonija. Ja sam mislila da će se ona vratiti, nisam ni prijavljivo, dok se nisam razvijel. Sve sam smatrao da će se vratiti. A kako se vi osjećate? Ja? Pa,
Meni je teško što je ona to tako rekla, a znam da, da to nije istina. Ja mogu da garantujem 99,9 da on ništa nije s njom pokušao. Da je to ona izmislila. Da li je sam da je prime? Da bi je samo otac ja sam primio to... nju, drugčiji otac ne bi primio. Ona je oživjela kao kraljica u ovoj kući. Kao kraljica. A da. Ali... Sad sam te priče u potpunosti razumela koje kruže. Kako se vi osjećate? Kako se borite s tim? Pa nikako. Malo mi je lakše kad sam vam izrekao prvi put kad ste dolazili. Sinoj, kad ste javili ste doći. Opet mi je malo teže. Ne znam rezultate. Kako sam ja čuo i šta ste pričalo. Ja ne vjerujem da je. Po njenoj priči? Vi ste bili detektiv koji je prisluškivao razgovore, vi ste zvali njenog bivšeg dečka i slagili da treba nekom da se da krv kako bi saznali koja je on krvna grupa. Ja sam zaznao i njena je majka to znala. Kada se ona sastala, znala je majka jednu kupo čokolade. I ja sam sam jednom pozvao njega i pitao čije deca kupuje čokolade, on rekao je greška. I kad sam rekao ko me, više nisam čovjeka ni zvao. Jako su teške teme. Yes. I ja u ovakvim situacijama ne znam ni kako da vam pomognem, ni koji savjet da vam dam, ni kako to da vam olakšam. Jedino što mogu da kažem da je možda negde važno što se kod nas u zemlji još uvijek ne praktikuje, a to je da kada deca odrastu i postanu punoletni ne žive više s roditeljima. Mislim da je uvijek važno da svako živi svoj život i da tada jednostavno ne može da dođe do nekih stvari do kojih dođe. Evo sad da pročitaš rezultate. Evo, izvoli. Okreni ovako drugu stranu, vidjet ćeš, piše mišljenje i pročitaj obavezno naglas. Ovo, da. Na osnovu dodijeljenih rezultata iz ostavljenih uzroka zaključuje se da osoba čiji je uzrok obeležen sa jeste biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa a da osoba čiji je uzorak označen sa nije njen biološki otac. Znači, to je to. Da. Šta kažeš? Znači, što ćemo sad sa ovim? Znači, da on jeste otac? Da. Da. Pa znači, ja znam da on jeste i on to isto čak ne sumnja. I onda sam ja vas, znači, tebe zamolila koga sam s njim sam pričala s njim. Znači, ako mogu... Prvi put sam prećutala, prišla sam preko, nisam ga tužila. E, zato rekao što više to ovo je uradio, znači sljedeći put će mi namestiti još nešto. Znači, alo čovječe, stani. Znači, imajte i na tebom rekao neko, nemoj ti sad meni s***ati, nikaj niti uzimam usta, niti ga diram. Znači, nemoj niti me ne dirati isto. Znači, pusti me, otišla sam jednostavno, znači, nije da živim s vama i gotovo. Pristala sam da se vidim sa vama zato što sam bila sigurna 100% da je moj bivši muž otac, pa ne moj bivši dečko, kao što on priča. Znači, da i tužit ću ga, slobodni kad čuje za ovo da ću ga tužiti, s ovim papirom ću otići na sud. Znači, pokazat ću sudi i tužit ću ga, neke ga tere, pa ću platiti za uvredu časti i mene i za moje dijete što je maltretirao. Da, znači, a kako ti i tvoj bivši muž, zašto, ovaj, je li baš moralo da dođe do razvoda ili on nije htio da ode od roditelja? Pa međutim, on nije htio da ide od osta. Znači, zvala sam ga, mola sam ga, kajmo negdje ustan, gdje ću na ustan, nemam para, ovo, ono. Gdje da idem ja, šta ću ja, znači, ja kažem, nije bitno, naćemo negdje skloniti se, znači, uglavnom se sklonio dosta, međutim, on neće, on je htio da se odvoji gore nasprat, ja, znači, dulazim na ista vrata, da se srećem u kupatilu, u hodniku, bilo gde, znači, da ga srećem, ne padam na pamet, sad je to pokoj, sutra će, otko znam, lupiti me, udarti me s nečim ili, ne daj Bože, još da je on nije čovjek normalan. I ja se bojim, rekao, i za dete, to toliko znam, znači, misli da mala nije njegova. Šta treba, rekao, ja se bojim, rekao, i za nju, rekao, isto. Otkud ja znam šta njemu može da dunu u glavu, rekao, da on nama, rekao, to uradi. Onda lepo, moja majka, rekao, ako nećete, znači najbolje razlaz. Sada kad mi odemo kod njih, da. Šta ti hoćeš, hoćeš nešto da im prenesemo, šta da im kažem? To neću ništa da im kažete, znači samo ćete mu kažete da recite mu da ste bili sa mnom i to je to i da se vidimo da ću ga tužiti zbog ove uvrede. Dobro. Znači tužit ću ga zbog Dobro. toga na ovome, znači neće ostati. Dobro. A za sve će mi platiti. Znači, šta mislite da ću ja da čutim i dalje? Znači, ne mogu da mu prečutim to. Dobro. Ništa, mi idemo kod njih.
hvala ti što smo se našli i što smo porazgovarali. Jako je važno da smo čuli i tvoju stranu priče. Ja ću ove sad rezultate da podnesem njima, da i oni vide, a ti možeš normalno da dobiješ da imaš i ti rezultati jer to ti je potrebno. I rekla mi je da mogu slobodno da vam kažem da će vas tužiti i da ona neće više to da ćuti. Nije on tema uopšte u tome. Meni je sada samo jedna stvar važna, a to je da se otklonila ta sumnja koju ste vi imali. I rekla mi je da mogu slobodno da vam kažem da će vas tužiti i da ona neće više to da ćuti i da je to tako kako je. Ja kao nisam ni sumnjao u ovo, imao sam poverenja, bio sam siguran u sebe, da je moje dijete. A ovo sam izašao u susret svom ocu, eto. Pa ne znam šta je da bilo mi je teško da ga odbijem, ali po njenoj priči i nas dvoje kad smo razgovarali, sasvim je nešto drugo. Nije on tema uopšte u tome. Zato sam njega podržao. Pa njena je tema bila da bude gore, non stop. Njena je tema. Ona i danas dan kaže, mislim, vrata su otvorena, dođi gore. Da ja živim gore. To je njen princip i drži se toga. Ti hoćeš da kažeš sada da je ona to sve izmislila, celu priču, kako bi se vratila kod roditelja i kako bi bila tamo u svojoj kući. To je da bi dobila podršku od njeni, da ne bi bilo nekih problema prebacivanja, jer ona je me rekla kao drugi dan, pa neka kao, aj vraći za jedno mjesec dana. Na licu mjesta, dakle ti bežiš kao ugrožena ličnost, psihički, fizički, verbalno, ne znam kako je više da naglasim, znači ti se tu više nećeš vraćati, a ti se vraćaš, bit ću mjesec dana pa ću doći. I onda sam rekao, nemoj se vraćati, ako ćeš podnesi rad od braka i gotovo, završili smo sa time. Jer to nije prvi put tako nešto uradi. Meni je sada samo jedna stvar važna, a to je da se otklonila ta sumnja koju ste vi imali. Pa jeste. Šta su sada ti telefonski razgovori, šta je sada taj bivši dečko, kako se sada odnosite prema svemu tomu? Pa nije, sam sve, tako sam čuo šta je majka nazivala uvijek i pitala je. Javljala se, htjela je da je doveze, ona kada me to on doveze. Ne, nego pitam sada kada imate ovaj dokaz da je to jeste dete vašeg sina. Pa lakše mi je, ja i volim da jeste. Cijela pouka iz ove priče, to je on što priča, znači što je pogažena čast i što je tako rekla za njega. Kao da se napadala, gore nije kao pričala. To je jedna velika fleka u životu. Kao što sam rekla i prošli put kad smo bili, ovo nije baš tema za samo DNK emisiju, ali mi smo vam izašli u susret i pomogli smo vam i nadam se da će vam to ovako u budućnosti olakšati život, a ove druge stvari ćete nekako se sami izboriti. Glava ostaje na ramenima, kakav god problem da postoji, ne možete sad da nađete drugo rešenje nego da se borite s tim, pa polako. Eto, ostavlja vas, tu su rezultati. Sve najbolje, prijatno doviđenja i ostajte u zdravlju. Ovoga puta DNK analiza je pomogla da se neke stvari kažu jasno i glasno. Važno je to da smo obe strane čuli jasno i glasno. A što ste sad plakali? Sad ajde u kuću. Ajde, malo i ladu. Evo sad ćemo svi dovoljiti, sad ćemo ga pozdraviti. Pa gdje je on? Utišao pa djecu, odbio vratati. Smestili smo se, pa da mi ispričate sad zašto ste nas zvali, koji je vaš problem, šta vas muči? Pa eto, od 2012. sam čuo šta majka pita ćerku, snaju moju, 8 godina je ubijela. Imala je prije toga 4 godine zabavljala sa nekim, sastavljala sa njim, išla je često gore. Pitala je li se ja... Čekajte. Vi ovdje živite sa sinom. Jeste. Gdje vam je sin sad? Sad će doći. Otišao je po djecu. Aha.
A deca više ne žive ovdje? Pa ne žive, već 8 mjeseci, 9, kako su ošli, koliko ima? 9 mjeseci. Kako su ošli? Što su otišli? Pa otišli su... Ona kaže kako je on nju napadao i ona je pokupila decu i otišla. Ko? Pa moj muž napadao Snaju. Ona kaže tako. Snaja to kaže. To je ona rekla da on nju napadao i da ona je pokupila decu i otišla. Ja sam to nekad... bio neki, neka situacija, neki eksces? Šta je to bilo? Pa nije, ja sam baš pitao, ja sam mislio da će to smiriti, da će se vratiti. Došao njen otac. Ja nisam izašao da kažem. Smatrao sam da će se vratiti. I ona kaže, ti kaže da je bio pijan kad me napadao. I sad mi je žao što nisam rekao pred njenim ocom, zbog čega ošla da je nje bila umešana. Majka je njena sve pitala telefonom. Šta je pitala telefonom majka? Pa je javlja se, teo je da je doveze, ona kad nema te onda... Pa taj bivši njen što je išla pre sa njim. Teo a da gde je vaš sin za to vreme? On je radio. A, on radi, nije radio, to? On radi u pekari. A otkud vi znate da je nju majka pitala? Pa ja sam imao bežični, ja sam razmišljao, kad god ja radim tu u školi, kad god zovne, zauze telefon, aj nije bitno. Ja kam zvao sam, kaže, nisam ni s kim razgovarala, ona je to izbriše i onda sam imao bežični 2-3 mjeseca, kupio sam isti i sve sam... Ja sam znači išla gore kod mojih, znači to je bilo negdje oko polovinom februara, znači ja sam to čutala non stop. Čekaj, kako se to završilo? Šta je bilo? Ste vi tu posvađali? Što ja sam samo skočila, znači odjednom baš na kuhinje, tamo bio prozorčić otvoren. Mi lepo kaže, čuti, šta si zinula? Znači isto tako čovjek kaže, ko dobro. I on je ništa to završilo sve, onda sam prečutala tako i jedno vreme da sam rekla njemu... Kad si rekla da on kaže kao pa šta kao imam ja s tim, ja radim kao po 12 sati, ovo ono, to su vaše gluposti. Znači on kaže, ja kad dođem s posla, vi sve pričate, pijete kafu, smete se, što treba da radim, da ja uđem. Njegova žena ode ujutru u 6, dođe uveče, nikad ni kod kuće nije bila, tako da ne znači šta se dešava u kući. Jarko najbolje zna. Sin je stigao u pravi čas, sa dvoje dece. Nataša je zamolila njegovu majku da ih pričuva u drugoj sobi i ujedno da se malo smiri. Rekao si da nećeš da ti se vidi lik i to nemoj ništa se sekiraš, lik se neće vidjeti. Jel znaš zašto smo došli, zašto nas je tvoj tata zvao? Znam koji je problem. Kako ide ta priča? Moj otac hoće da ugradi sebe, da iskaže svoju znači, priču, da je to izmišljotina teška. Ona zašto je otišla, to je problem, ona je uvijek tela gore kod njeni, znači prve neke godine dana braka. Bilo je sve okej, okay. Onda je počeo pritisak nadmano, ona ode 15 dana gore, 5 dana bude ovdje i sve to naš vukla me gore. Da radim gore kod nje kuće sređene sprati, tako. Često je majka je zove, dođi, kad odem gore, ono, aj znaš da idemo kući, kao, pa neka, rekla je majka još da budem i onda to neko vrijeme sam tretirao, ajde, doći sve na svoje mjesto, proće, bit će sve u redu. Ali trajalo to godina iza godine i onda jednostavno sam poslije digao ruke od toga i rekao sam, znači kad budeš tela odeš, znači idi, ne mora se mi vraćati, znači ja gore ne želim da bude. I onda da bi dobila ona podršku od svojih roditelja, onda je ona napravila tu neku priču, da je moj otac nju napadao. Ona je samo meni jednom rekla prejedno, da tu na jedno 3-4 mjeseca, pa kao tvoj otac me nabacuje. Ja kažem njoj, ja rekao, okej, ajde pričati mi sutra kad dođem s posla, bilo je kasno. Baš sam bio umoran, došao kasno uveče s posla i onda pričat ću sutra kad dođem iz druge smene. Kaže, nema problema. Ja kad sam došao, kaže... Slušao šta je majka pita. Prisluškivali ste razgovore? Da. Aha. Pa uvijek zauze telefon, ajde, nije to moje, ali da vidim o čem se radi, znaš. I sve majka pita. Teo da doveze taj njen, onaka nemoj to on doveze, molim te, nek te doveze njena rođaka. Vi ste živjeli ovdje svi zajedno, svi vaš sin, Snaja i dvoje dece. Na spratu su živjeli. Posebno, jesu. I jednog dana Snaja kaže, vi ste mene napadali, idem ja do viđenja, prijetno. Jeste, zato što sam par puta rekao da nikakva sumnja nije kad sam čuo za tu, i od majke šta je priča i to dete što nije ni... Šta ste rekli da nema nikakve sumnje?
Pa rekao, nikaka nije sramota sad, rekao, se proveri DNK, pošto dete nije krvna grupa ni njena, ni njegova. Aha. A i čuo sam njene majke šta je pita sve. A šta je sve pita? E, to je nju pogodilo. Pa ona je znala da je, i stalno je zvala gore, da je bila u saradnji sa ona je vola toga sigurno. Otac je strog. I ovaj, i kupio on čokolade i ona je kupila sestra čokolade. I ovaj, nije sestra kupila i ona je priznala je kupio taj njen bivši. Pa rekao, prvi put vidio dete, kaže, nije prvi put vidio dete, kad je vidio kad je imala 4 mjeseca. Ja sam sam par puta rekao da nije nikakva sramota, rekao da pozovem DNK, pošto nije krvna grupa. Ona kada to samo šteć kad odem odavde i kad odem, kaže, neću biti ni jedno dijete. I kad je ošta, ja kažem ti ide zbog mene, ona kaže, ne znam, ja idem, ti kaže da si bio pijan kad sme napadali, to me pojede. Pa jeste napadali? Pa, to sam napadao, boš kada sam mi zvala. Nisam. Kad napadate? Pa vi mislite sad da to nije dete od vašeg sina? Pa eto, to, jedino mi je to razlog što je ošla, da kaže za me. Kako se vi sad osjećate? Je vam teško? Yes. Sramota me. Šta vas je sramota? Pa radim tu u školu, toliko je vrlo. Pa jeste vi nešto pogrešili? A jo. Pa mene je snaja obtužila stvarno za neke teške stvari. I sramota je me što je rekla da sam je napadao. I na kraju je rekla kad je ošla kaže da si bio pijan kad sam je napadao. Ja uopšte ne znam zbog čega ona to rekla. Da li je cilj bilo sam da ode odavde. Što sam ja pomenuo par puta za taj DNK. I ja napadao nisam jedino ako je to napadanje što sam rekao. Da nikaka nije sramota sproveri. To je sam rekao. I ne idem nigde. Šećer sam dobio i niti merim šećer, niti idem lekar. Sramota me. I ne idem nigde. Sve smatram zbog tuđe krivice, ja sam ja sad kriv. Ne u noć ja spavam. Omršao sam puno. Smatram da nisam kriv. I sramota me. Tako što je rekla. Moja žena se mnogo loše osjeća kad je čula za to. Pa preko 2 godine znam tu sumnju, ne bi ni sad rekao da nije rekla da se je napadao. Ovoga puta činilo se da nisu analize jedina stvar zbog koje je ekipa pozvana. Gospodin je objasnio da je prisluškivao Snajine telefonske razgovore sa njenom majkom u kojima je saznao da se ona viđa sa bivšim momkom. Zato je tražio DNK analizu, a ona je napustila kuću i optužila ga. Ispalo je da je zbog mene ošla. Sad bi ona mogla sa sinom i sa svima sam zbog mene da je ošla. Pa nadam se, bit će im bolje šta god bude. Nalazimo se u okolini Loznice. Idemo u koji nas je pozvao jer više ne može da živi sa tim optužbama. Hoće da skine ljagu sa svog imena. DNK upravo počinje. Ej, ja sam to Nataša. Tu radim u školi. U školi radim? Da. Pa kako u školi? 15 godina radnog staža. Pa ja ti 17 godina kao pomoćni radnik. Radio sam u Iskozi i radio sam u Beogradu i temu. A ja sad sam vas vidjela kad smo dolazili. Pa izašao sam. Pa što ste se vratili u kuću? Pa eto, nešto sam se rasplakao. Što ste se rasplakali? Pa rekla je da sam napadao snaja. To nije istina uopšte. Snaja rekla? Ja, i rekla je da kan da sam bio pijan kad sam napadao. Pa jesam zato što sam rekao samo da da se provjeri to DNK, zato je i ošlo, rekao sam napadao. Ako sam ja dobro razumela, ona je otišla odavde posle to vaše ideje da se proveri DNK analizom, da li je to dete vašeg sina. To sam par puta pomenuo, da. I onda je smislila naknadno priču kako ste vi napadali da, ja da bi imala sebi opravdanje pred svojim roditeljima i već kim, zašto je otišla.
odavde. Jeste. To je to. Ona kada kaže da bio pija, još me više povukla. A 8 godina je bila s nama, ne mogu reći za nju ništa, ona je bila prema nama dobra. Kako je bila ona s nama? Bila je, brate. Ona je s nama bila super. Da nešto pojede, da ne ponudi. Ja sam je smatrala kao svoje dijete. Mjesto ćerke sam je stavila na to mjesto. I rodila je decu. I s nama je živjela i lepo se ophodila i mi s njom i ona s nama. Zašto je ona to izmislila, ja ne znam. Stvarno ne znam. I meni je mnogo teško što je ona to izmislila i što je otišla na takav način. Ekipa DNK se, nakon razgovora sa ovom porodicom, našla i sa Snajom o kojoj su pričali. Mi smo se čuli sa tobom i pitali te za odobrenje da li možemo da uzmemo devojčici bris. Ti si rekla da je to u redu. Da. I oni su nam ispričali jednu stranu priče. Da. Ja bih sada voljela da čujem tvoju stranu i... A hoćete mi reći šta su vam tačno rekli? On je nama ispričao tvoj svekar, da, kad smo bili. Da si ti njega optužila kako je on tebe napadao i kako njega sramota zbog toga. Pa što ima da ga bude sramota, mislim tako i jeste. Znači neka se čovjek zakone da kaže da nije tako. Znači ja sam pod temperaturom legla samo 5 minuta, rekao znači nije mi dobro, jednostavno stvarno mi je bilo mnogo loše. Da bi on u tom momentu, kako je on seo meni ovako, znači sa strane ovako, čovjek se jednostavno tu na noge i njegovu, da prostite, trenerku, i malo svuka i gura njegovu batinu meni. Kažem da je u dubi. Ja sam samo ostala to nešto mekano i onda sam skočila. Lepo je rekla, alo, daj si ti, rekao, normalno, šta, rekao, radiš? A on meni lepo isto ovako kaže, čuti, čuti, šta si zinula. Isto me tako čovjek rekao.